gledam te svake godine, kitiš tu jelku i pitan se zašto. Kome? Ma budala jedna, ti nemaš pojma. Mi komunisti nemamo puno praznika. Zato mi moramo slaviti novu godinu. Dobro. Nego kad si rekao da je danas bitan praznik, šta misliš da mi ispuniš jednu novogodišnju želju? Znaš ono što sam te pitao? Ko? A, za Maksuziju. To. Da mi kažeš ko su kontakti i kojim kanalima dolaziš do Maksuzije. Mislim, sutra, ako ti se nešto desi. Ne može meni šta desiti ni sutra, ni prekosutra, ni za 100 godina. Kažem, slučajno, ne daj Bože, ako ti se nešto desi. Ja bih volio da nastavim tradiciju nabavljanja Maksuzije. Kao prvo piješ tu Maksuziju, a nisi platio. Hajmo na sunce, 20 maraka. Hajde. 20 maraka? E, stvarno ti je skupa, izete. Ti je nabavljaš po 10, a meni naplaćuješ 20. Evo. Sine dragi, ako se ne sviđa, eno imaš bolan po dućanima na pijaci, brlje po 10 maraka. Kod mene je 20 maraka. Evo, nije 20 novogodišnja akcija, evo ti marku nazad po 19. E, jesi me pripazio stvarno. I šta sad? Ja platio Maksuziju, moja je, a ti je piješ. Pa nećeš valjda šteti na vlastom dedi, to bi bila velika bruka i sramota. Dobro, dobro, ajde. Ovo je bila prva stvar, koja je druga? Da su tri. Nove godine nema šanse da ti otkrijem odakle dobija Maksuziju, da me muči Gestapo i Inkvizicija zajedno. Pa kako si samo takav? Taki sam, kaki sam. Znaš šta? E, moja Maksuzija i ja sad odosmo. Izete da znaš, više ne pričam s tobom. Moj jeli bogati!